Sve čestitke za ovu pobedu, mada u jednom trenutku smo se plašili za rezultat. Tri tvoja gola, Stefan Todorović, jedan nepotreban crveni karton, Voja Ilić. Međutim, ono što je najvažnije, osvojeni su bodovi, ali u sredu protiv Novog Pazara bit ćete oslabljeni. Tako je, ostavit ćemo po strani ovaj incident što je bio. To je sve fudbal, naravno, emocije su tu presudile kod našeg golmana Vojislava. Nema veze, idemo dalje. Dobra igra u prvom poluvremenu, napadačka. Odmah smo otvorili sa jednim golom. Čestitam momcima stvarno na borbi i na želji, jer konačno i mi da dođemo do pobede. Ubedljiva pobeda nam je bila potrebna kako bi se digli iz zone ispadanja. Naravno, idemo dalje. Nadamo se da ćemo isporiti i opstanak. Čestitam momcima još jednom. Čestitamo tebi za tri gola. Pa. Gospodin Tošiću, čestitka za pobedu 4-2. U jednom trenutku, pred kraj utakmice, Boga mi, strepili smo za rezultat. Čestitke vama, Slobodanu Đošiju, vašim momcima, ali prekor Vojiliću za ono što je uradio. Oštetio ekipu, pre svega u posljednjih 7 minuta, kada je bilo neizvesno, ali i za sljedeće mečeve. To tako ne sme. Hvala na čestitkama. Pa šta sada radimo? Znači, imali smo ta situacija sa golmanom, to je to, oni su mladi ljudi, mi se trudimo da im stavimo do znanja kako treba se ponašaju na terenu i utakmici, pripremamo ih za to što ih očekuje u životu, oni žele da se bave profesionalnom fudbalom, ali sa ovakvim ispadima neće moći. Znači, Voja, niko ne spori njegov kvalitet, golmanski sve, samo malo još da poradimo na tim stvarima, psihičkim i bit će sve u redu s njim. Međutim, igra kao smo dobar fudbal, 6 golova, dobro igra. Pa dobra igra bila u prvom poluvremenu, pogotovo u drugo poluvreme smo odmah u prvu minutu drugog poluvremena dali gol. Možda nas je to malo i opustilo. I nakon toga primimo jedan evro gol, znači svaka čast ovom momku kako je pogodio. Međutim, ušli smo u neku paniku i ničim izazvanu, znači to primili smo gol, vodimo i dalje, imamo 3-2, ali smo počeli da paničimo i dozvolili smo protivniku da nas pritisne. Mogu da kažem da su imali inicijativu pa celu drugu polovinu drugog poluvremena. I na kraju smo ipak postigli gol za lep rezultat, lepo zvuči 4-2. Jeste, lepo zvuči 4-2 i ja kažem, daj Bože da uvek budem nezadovoljan igram, a zadovoljan rezultatom. Čekamo Novi Pazar. Čekamo Novi Pazar. Ako i tu uzmemo 3 boda, izlazimo iznad crte i završili smo možda pola posla u trci za opstanak.